na kraju puta, izmučen na nogama što jedva te nose, došao si najzad do kraja puta. Dočekuju te tamo oni što za milost prose, nada im je tvoja snaga rasuda. Njihova lica tvoja su ogledalo, a na početku, kada si krenuo, nije sve tako izgledalo. Da li si negde pogrešno skrenuo? Bio si spor, sve te preteklo. Iskrivljeno vreme i senka tvoja, čudnim je tokom sve mirno teklo. Bez uspona padovi, ne znaš im broja. Sve besmišljenje, to sada misliš. Ne znaš čemu je bio toliki trud. Dok suzama neskrivenim oči čistiš, osjećanje te muči da sve je uzalud. Al onda iz tebe iskon progovara i ne pita, jer nebitno je ko je kriv. Na nepostavljena pitanja spremno odgovara i shvataš da nisi polumrtav, već poluživ. I ne muči te što snage nisi smogao da slici svojoj napraviš ram, što se cilja nisi domogao, jer cilj to bio je put sam. Koferi ti prazni, al nešto imaš, iskustvo ovo tvoje i metak, ponovo krećeš, jer sada znaš, na kraju puta novi je početak.